sam nova kola, ali su malo sranje. Evo nas kod kola i idemo na dej sa Sanjom. Ga sam Mikri sam odlučio da ga zovem, pošto je Mikra, jel da? Samo ćemo ovo da sklonimo i da bude i će biti Mikri. Tako da, recite čao Mikrija. Hello, dobrodošla u Mikrija. Najpši nego moj. Kakav radio imaš? Ja takav nemam. Hoćeš ovakav radio? Izvedit ćeš tvoj dalješ k meni? Ne. Inače, htio sam da kažem da je Mikri baš ima loše cup holdere. Ovo se veže. Ovo je za dvoje. Da se udavim tamo, može. Ne, ovo je za dvoje. Ljubavi, kako se provodiš na dejtu? Baš smo lepu šednjicu napravili. Sjajimo u mraku nas dvoje, pošto smo ozmojeni, kao što vidite. Barem ja. Ja sam debel, pa zato sad će Sanja voziti auto nazad. Jedan crveni, auto koji želim, auto za koji imam para. Molim vas, gospođo, otključajte mi auto. Ja se nikad nisam vozio na su... Oh my god, Ljubavi, pa ovo je savršen auto za nas. Mislim, nadam se da je dobar kadar, ali vjerojatno ide negdje gore. Joj, majko. Dobro, moraš tako da ga gasiraš. Ima. Kako je bilo jako, da ga slupaš odmah, to je bilo jako smiješno. Ne moraš, samo pusti kvačilo, ne moraš da daš gas. A sad, čekaj da se ubaš. Probaj bez gasa. Bez gasa? Da. Dobro, sad ubaci u prvu. Kaže bez gasa. Sve ko bez gasa? Malo gasa, daj. Vidiš, malo je kvačilo na odmah, ali... Tvrdo je nešto nekako. Sportsko. Odlučio sam da popravim par stvari, pošto sam odmah kod majstora auta i popravio ovaj pojas, ali ovaj nije. Tako da ćemo sad da probamo da iskombinujemo. Evo, ni Duca nije zadovoljna zbog ovih pojasa. A pre toga, ovo ću da namestim. E sada, hoćete komentar da je auto krš? Znam, to je bila poenta, toliko je plaćen. Koliko je, mislim, je auto. Tako da ako ja njega rastim u delove, što ono, tipa treba mi 4 šafcigera, mogu da biti sigurno duplo više no što sam ga platio. Pogledajte kako fancy imam, brate, radni sto, a? Ali mi ne treba ništa od ovoga, već... Ide! Nešto od ovoga! Olje, ovo se prljavo, brate moj. Vidi goluba, fuck you, golube. Našao sam šaraf koji ide ovde. Sad sam još skontam kako da go šarafimo. Uspio sam, pokidao sam. Kao što možete da vidite, više se ne klima. A i kad se zatvori sad, lepo stoji, mislim može, vidiš, neće se pomeriti i tako to. Hoću da izvedim ovo sedište. Ono, nema alata i nemam znanja, ali agent ne treba mi auto naravno 2 dana, tako da valjda ću ga sastaviti nazad u ponedjeljak. E sad ako se ne varam, ne varam se, izvadio sam sedište. Evo ga, vidi ljubavi. Iščupao sam sve sinoć, samo nisam snimio. Jako me mrzelo. Ali, kao što možete vidite, auto je baš prljav. Tako da ćemo sad da usišemo. A pre toga hoću da provjerim da li ovo ovdje, ova rupica, odvodi negde vodu ili ne. Ovo je neki najbolji ugao koji mogu da nađemo da se ne popraskam ceo. Okej. Voda ide. Našao sam i gde ovaj curi i radi. Evo, gledaj sad ovo. Op. I onda ga tu curi. Nego da se mi bacimo na usisavanje. Usisam ti ja, jel to ovaj deo? I dođem do ovoga i vidim da se pomera. Što znači da sad moramo da otvorimo da vidimo kako nam je pumpa za gorivo i da li je sve u redu. Kako je bilo bez veze, brate mili, znači strašno. Nećemo to dirati. Gledat ćemo kako treba da bude i to je to. Sigurno jako dobro za šarafe kad im tako Evo ovaj razlog zašto ja nisam, vrate, mili car guy, ili ti zašto nemam project car, jer evo ja krenem jedno i onda radim još drugih 6 stvari. Znači kad se usisavam auto, vrate, sad skidam ovo da bi mogli ovdje sve lepo da usišem. Znači ne, to je idiot. Ja ga, tada. Sad da li da skidam ovo? Neću, ako skidam ovo, onda ide cijela ova sve, a ja to ne želim. Jer ono, ne želim sve dan da provedem razvaljujući i sastavljajući kola, tako da ono. Prva tura usisavanja je gotova. Neka buđ, brate moj, šta je ovo? Će ovo sići?
I sad hoću sve ovo da prebrišem i da obrišem i da očistim, znači ovo sam krenuo i katastrofa je. Skidam i ovo, fuck it. Pa hajde, vidite šta sve je bilo u kolima. Znači nije sve ovo bilo u kolima, ali jeste manje više. Izvadili smo i ove zebancije, tako da sad možemo nastaviti da sređujemo ovo i da bude lično nešto. Ovo me jako ne živcira. Čeo moram da rešim nekako, da uradim nešto. Ali vidjet ću šta ću, ne znam. Radišem, nešto bi ja to radio oko drvo jedno, da mogu da zašarafim. I onda nalepim taj carbon fiber, onako da izgleda cool. Gde si pas? Šta ima oko tebe? Kako si lepo sam ošišan, sveža, a? 1-2 sata kasnije. Ovo je sve relativno čisto. Ovo je sve usisano, hoću sad još jednom. I bakaru sam prešao sve, tako da je sve dezinfikovano. I šta ja znam, vraćamo ovo sada pa ćemo da vidimo dalje. Relativno sam gotov, skoro. Kako ti se čini ljubavi? Sad kad sam stavio zadnje sedište, da li misliš ćemo se moći ljubiti na zadnjem sedištu neka na koliko? Moćemo. Ne sjećam se kad si ovako, da li si moj auto ovako generalno? Nisam. A što? Zato što ovaj je mnogo komplikovan nego ovaj. Pa da. A ne zato što je ovo tvoje, ono moje? Ne. Evo ga, radi se punom parom, a vidite koga sam inspirisao da opere svoj auto, tako barem da usiše, pošto je katastrofa. Wow, kako je sve sad, šta ti ovo, upišala si sve tamo? Znači, Sanje čisti nego moj, a ja perem svoj 2 dana. Ja za 15 minuta, aj zdravo. Napokon, auto je čist, mirišljav. Ovo smo očistili koliko smo uspjeli, tako da, eto, špic je sada. Prozori očišćeni, kao što vidite, znači, rate moji. Tako da, idemo sad dalje. Samo da vam pokažem vozni park kakav je, a? Dan 1653, sređivanje ovog auta. Trenutno je na polju baš onako ružno vreme. Kao što možete da vidite. Pas je užasno dosadan. Šta hoćeš? Šta brate hoćeš? Sad čekaj, sedim u kolima i razmišljam. Brate, nervira me ovo. Zato što šta prokišnjava. Ma da, znam. E sad, pazi čemu je fora. Znam da ću ovako to prokišnjava. Spustim ja ovo. Nego, brate, kapiram da je ovaj đavo ovde baš umro. Zaboravio sam da snimim. Jutros sam imao vode u kolima, ali nema veze. Uzmem ovo, stavimo oko tu i onda vam kapa voda ovde i ne budemo mokro sedište. A by the way, ovo je shit. Ovo znači vidi. Tako. Sad ćemo da probamo to da rešimo, ne znam kako i ne znam, ali da ne trošimo novce, a da popravimo. To je cijela poenta s ovim autom. Kapiram da ovaj šaraf i ovaj šaraf treba da se očarafe, a ovo sad sam skontao. Ovo sam skontao da se otkačilo, ali nema veze, probat ćemo i to da zakačimo. Samo probaj, fuck, lakše se skida nego što se meće. By the way, that's what she said. Skinuo sam. Moj auto je tako raspadnut, ljudi moji. Ali nema veze, ja ću da ga sredim. Mislim, niko koji mi ga je prodao, zajebo me za sve pare. Ali, ja sam optimista, tako da ja ću optimistično da sredim ovaj auto i da prodam nekom. Ili možda ne prodam, nego budem samo imao nadrkanu mikru. Ubacim turbo u nju, na primjer. Sad ovako, za sve vas majstore koji radite s kolima, da li ja tu negde mogu da namontiram turbinu neku malu? Tipa, vidiš, ovdje ima mesta ovako tu negde, ali opet ne znam da li ima smisla da se meće tamo turbina, jer kao ne razumijem se toliko u auto. Ali, fuck it, ovo ćemo isto da promenimo, ovo ćemo da stavimo, brate mili, da bude, sportski airbox, onako, naš, ovo bude, da, vidi, pa bez veze. Ubacimo onaj šport, bozmek. I onda, mislim, neće ništa biti bolje, ali ćemo imati šport u svog slučaju. Fuck, ovo nešto da se vrati. By the way, znam da ne treba ovako držati alat, ali brate, ono kao, triggeraš se na to, žuljam farbu, baš je ono farba do jaja, tako da baš se cimam. Fuck! Pa ne mi ove zvezdaste zebancije. Odakle meni to? Možda imam, ne znam, jebote, čekaj, stani. Da, imam bijač. Gledaj se to. Evo ga. Naravno da mi je pao šaraf tamo da ne mogu da dohvatim. Zašto pitaš? Ono, vidi ga tamo. Koristim telefon da bi vidio gdje je šaraf. Pa ja sam genije. Ja sam majkin genije. A kad bi genije mogao da uhvati šaraf, to bi bilo još bolje. Evo ga. Fuck you. Znači, mrzim kad mi se tako nešto desi, ali dobro, sad zraćemo pincetu. Nije samo zapišu. Sad, sva 4 šarafa su
Tako lako, a? Meni tu upadne voda i onda mi curi tamo. Kada procuri ovako tu i onda, znaš, prođe i kapa. E sad, ono, ne bi usro skroz auto, iako je usram totalno. Što ima tamo ispod, nema ništa. Mi ćemo probati da rešimo ovaj problem. Kako? Nobody knows, but we will see. Ovo zanemarite ispod, to je totalno drugi video i totalno druga stvar. I totalno sanja, brate moji. Ali vidjet ćete to na kanalu uskoro. Kako ja ovo mogu malo da... Ovo je suvo ko đavo, brate moj, razumeš? Sad ćemo da vidimo da li postoji na internetu rešenje da se ovo malo obnovi. Ako ne, hvala Bogu, možemo da vidimo koliko košta novi ovakav jedan. Skapirao sam da mi treba novi keder za ovo, vidiš? Sad... Ja, brate, ne znam gdje to mogu da nađem. Znam da je mogu da nađem, ne znam kako ću ja to da uradim. Ali, bez obzira, sad ćemo probati da malo to očistimo, sredimo, da vidimo da će to pomoći išta. Kad bude plata, kupit ćemo i keder. Ipak, policija ima svoju svrhu, ali poletio kako je prljavo. Znači, očistio sam, evo, ovaj ćošak sam očistio i to je tako prljavo. E sad, dok ja ovo čistim, što bi vam kažem, za Raid Shadow Legends igrica, šalim se, brate moj. Znači, ne da nisam sponzori, sad nego zvonim, molio se, sponzorišite me. E sad to smo očistili koliko smo mogli i meni deluje kao da je bolje nego što je bilo. Mislim, by the way, vidio ovo rđu ovdje i sve to, ali nema veze, fuck it. Viš kako ovo prljavo? I kako sam ovo očistio, izgleda isto. Nebitno, sad ću da očistim i ovo. Tu, da mi ovaj mehanizam ide lakše i lepše i vidio, to skače. To onako, where's my deal, I'm taking a piss, I'm standing here for 30 minutes. Pesma već neće biti ni u trendingu kad ja izbacim ovaj video, nema veze, nije ni sad. O, pa sad kad ga malo... gle. Ne može da se vidi. Ali da, kao bolje. Malo to kad se razradi, bit će super. Nisam ja baš ovo razmislio kako ću ovo da vratim. Mislim da i ne znam kako da vratim. Samo spustim. Čuj, će biti lakše nego sam mislio. Ne da neće biti lako, nego će biti najgore stvar koju sam ikad vjerojatno radio u životu. Znači, jedan od 4 instalirana. Vidimo ove dve kao odvađa volka, gledaj sam ovo, hop. I vidiš to stoji samo. I sad šarafiš. Mislim, u teoriji to zvuči kao samo to, ali brate mili, kad si glup kao ja i samo to je nekad jako teško. Sve je zategnuto i valjda dobro namešteno. Ovo ide ovdje, sklanjamo alat i palimo vodu da vidimo hoće li curiti ili neće, ali deluje mi kao da nisam ništa uradio. Prvo ćemo da simuliramo laganu kišu, kao pada, baš samo tu pada, brate šta ti je. I čekamo da vidimo hoće li biti tu vode u tome. Vidi cone, kapiraš kao cone. Šta ja znam, za sad kako su ove stvari ne deluje mi kao da kapa unutra. I mislim da smo odradili posao baš dobro, pošto ono juče, prekjuče padla neka kišica i odmah je počelo da kapa unutra, tako da vidjet ćemo. Houston, imamo problem, kapa s druge strane, s ove ne kapa više. Fuck it, postao sam car guy. Brate mili, reklo mi kvačilo na kolima i sad uradim da li znam nešto da uradim s tim da probam da popravim, ne znam. Ali u svakom slučaju imam rasvjetu do jaja, tako da čak mi blic radi, to što je super. Znači tu ćemo da vidimo da li možemo nešto da uradimo, da ne znam, nisam pametan, ako niko ništa kod majstora i fuck it. Ovo je znači vrah, strašno. Gledam neki YouTube tutorial i mislim da je ovo problem. I to je valjda navodno možda, to je ovo. Znači to je kvačilo, to jest nije kvačilo nego kabel za kvačilo. Ja mislim da tako izgleda isto na klipu, a unutra, ne znam, to ćemo sad da vidimo u klipu, pa ono, javljam se kad pogledam. Da, to je to, znači sad treba ovo, ne znam koliko vidite, ovo da povučem nekako i ovo tu da zategnem, fuck it, I don't know, možda snimim, možda ne, sve zavisi koliko mi treba koncentracije za ovo. Izgleda da sam uspeo, sad ćemo da provjerimo, ove alat sam bez veze i donosio, tako da, fuck je, ovo je bilo sve što mi je trebalo da poprijem auto. Nadam se barem, sad ćemo da idemo. Nije se ništa popravilo. Probat ćemo još jedan onako i, ne znam, vidi ga gde sam ga dao, trudi se ništa nije vezi. Zaboravio sam. Gde stisnu to?
Kad stisnem 2 put, onda okej. Okej, naučili smo nešto novo, znači kad stisnemo 2 put je okej. Ništa, ostavljamo ovo za sutra. Neću ovo da radim cijelu noć. A ću ostaviti ovdje auto. Vidi sutra da se posavjetujem sa još nekim pametnim od mene. Šta da radim, molim? Imam dobro rasvedu, boli me dupe. Prošlo su puno 2 dana od kako sam zadnji put uhvatio da radim nešto na kolima. Tako da sad ćemo da vidimo da li je pokiso, pošto je kiša padala. I da li možda se kvačilo samo od sebe popravilo, kao što da ne. Koliko si sigurno sebe da ti neće ukrasti auto? Ne, deli mi kao da je prokislo. I nije mokro, mislim ovo je od ranije su fleke, bože mili. I da, ubedljivo moram na dubinsko pranje ovaj auto da nosim, džabe sam ga ja čistio onako kad ne veruješ šta i u ovom sedištu sve ima. Pa skinuo sam ovo plastikicu i vidio sam da s ove strane je mokro as fuck. Tako da vidimo šta možemo da uradimo povodom toga. Nisam snimar, sam bio upalio live i brate mili na TikToku. Idite svi na TikTok moj, tamo imaš u profilu dole, to je onako u descriptionu piše, vidiš, kad tamo pogledaš, tamo piše. Možda pogledaš moje klipove, ali bio sam live i popravio sam kola. I popravio sam, ja barem mislim. Sad ćemo da provjerimo. Probao sam auto, krenuo sam, ide. Sad čim sam ja krenuo, auto, mislim auto radi, nego brate, TikTok me izbacio s live-a, znači smorio sam se. Znate kako sam se prvi dan zabavio s ovim? Sad opet isto to radim, ali šta radim? Sad sam ga tako zategao da radim. Razumeš? Tako da moram još ovaj šaraf da dotegnem i da ovo probam još malo zategnem. I ja mislim da će da šljaka neko vreme još, ali da vreme da se menja kvačilo vreme. Bio sam kod tate po alat, pošto ja ga nemam, jel te? Treba mi tipa 12, kad to ima tu 10, 11, 12. Ajmo sada zategniti. Prema što kiša počela, mogu bi ga provozati da vidim da li šljaka sve kako treba. Mislim onako redom da ga provozam. Inače ključ uopšte nije tipa šta god sam rekao malo pre već je 10. Trebaš tu da mi budeš u fokusu. Nemoj da mi fokusiraš gluposti. Kako super preko telefona vidim bolje nego u live jebote. Što psuješ nemoj sam da te bude, deca te gledaju. Sad koliko ovo treba zategnuti? Nobody knows. Meni deluje zategnuto. Fuck it. Ajmo se provozati. Sad, mnogi su tražili od mene da im pokažem kvačilo na TikToku dok sam ovaj live, evo ovako izgleda kvačilo i vidiš kako se, to je ceo hod kvačila. Ja mislim da je to okej, sad ćemo da vidimo. Što pali, gledaj kad mu balim svetla. Opa, svetliki pravi, fuck. Ovo ništa ne svetli, by the way, zašto je to ovdje na ekranu crveno, a brate meni je zaista zeleno. What the fuck? Rikverc radi. Moram da investiram u neki držav za telefon. Ju kako lepo sada ide. Jako. Znači popravio sam auto. Ja ne mogu da verujem. Ja mogu da popravim auto. Nisam verovao u sebe, stvarno nisam verovao u sebe, što je znak da i ti treba da veruješ u sebe. Jer ako ja mogu da popravim auto koji nemam predstavu s kolima, možeš brati i ti da dobiješ tu peticu iz matematike ili već šta god te muči u životu. Fuck, tamo sam hteo sad da krenem da radim i kako zove đavo, bože šiber, ali mislim da neće biti ništa od toga pošto će da pokisnemo, ali dobro, sad ćemo da vidimo, možda i to uspemo da rešimo i da završimo ovaj video kako valja, pa da se vidimo u sljedećem klipu kako popravljamo nešto drugo. S obzirom da bukvalno koristim Blic za da bi bolje video, onda sam odlučio da već mogu i da snimim kako ovo odšarafljam za šarafljam. Sad šta je fora, nećemo mi ovo skroz skinuti iz razloga što ja hoću ovo samo da namestim da stoji bolje nego što je stojalo. Da vidite kako ja sarađujem s mojim curom, sačekaj. Ovo je saradnja? Da. Pada li kiša gore? Pa pada. Malo ili onako? Za sad je okej, preživeć. Ne mogu da ubodem drugi stav. Daj meni, vidiš? Aha, joj, čekaj. Evo ga tu. Čekaj. Ide. Aj sad. Da. Jesam. Okej, aj sad druga strana. Kako ona prelazi u mom autu. Čekaj, daj. Ajde.
Čekaj, Upala mi kap u oko. Ljubi, počinje ozbiljna kiša. Požuri. Panika. Evo ga. Sve bi trebalo biti bolje. Hvala ti. Da se ljubimo na kiši. Ja sada provjerim samo još da li prokišnjava i to je to. Baj, sad ću doći. Ostavio sam auto ovdje na kiši da kisne u fullu, znači nema drva iznad, nema ništa. Sumnjam na ovo ovdje da će da bude mokro as fuck i da će odavde da curi voda, tako da ćemo preventivno tu da stavimo jednu času. Like, share, subscribe, i ako imate nekog ko radi s delovima i hoće da mi pokloni delove za kola, drage volje ću da prihvatim, jer verujem da neću moći bez sponzorstva nešto puno s ovim autom. Ali to je to, vidimo se, ja mislim, kroz par dana opet u novom videu. Bye! Brzi update, nije ništa fakislo, tako da mi ovo više ne treba. Fuck yeah! Vidimo u sljedećem klipu.